Ja sam naručila litru vode. Jesi! Predstavljamo vam Dario Kesegi YouTube kanal. Ovakav neverovatan kontent možete samo ovde videti. Subscribeujte se i vi po ceni na ekranu koja iznosi samo 0 dinara. Kije nas maltretira. Hoće spava s nama, mi mu ne damo. I on pokušava sve načine spava, gledaj sad ovo. Hajde, beži, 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 beži da. Gledaj sad koliko mu treba vremena se vrati. Beži dole, siš dole, siš dole. Jedna fora na Instagramu, kao ovako ureš kiru, onda možeš da li on traumatizam da ga gazde bio. Ovo je naš kir. Znači, ona se ne boji i ti ga završa. I ne pipa ga gleda. Mi smo traumatizovani od njega. Da, vrate, reverse. Pada. Ti si seljak. Čus, šita mu. Bro, nisam rekao da žena me frikuješ, brate. Hladno, ne smiješ da spasnala. Si si skreta. Izbačen si iz Survivora. Bro! Oh! E, u kom ti svijetu živiš da misliš da je okej? Okay? Biš napolje. Pa prekini, pusti me spavam. Oooo! Kunjuždino, evo kerovska, brate. Hladi, imaš ozbiljan problem. Ljudi, na, ovako, svako večer, ljudi, mi se borimo s njim par sati dok ne zaspimo. Na kraju on uvijek pobedi. Aaaa! Šta, a šta hoćeš? Šta te dogriza? Ima jaču glavu, brate. E, beži. Skreta, beži skreta. Beži, beži. Biš napolje. Istučite. Biš napolje. Istučite. Biš napolje. Istučite. Nema slep backovanja. Aaa. Daj šapu. Aaaa, bre, pusti me spavam, konje. Ja moram spavam. Ja sam već navio dan. Moram ustaviti u 6 godina, menim svoj život. Ja sam naručila litru vode. Jesi? Lažeš mi. Šta će ovaj vlog biti zvan? Nemamo vode i hladno smuči, ne možemo spavamo. Znači ti si zvala dosta u hrane da donese vodu. Dobro, brate. Umeš konju jem. Stila je voda. Kjera, tentoš. A? Ne umem, stvaraš, hoću vode. Ljudi, stigle su dve vode. Prija? Dobra, Lana. Dve si vode uzela. Zvala si dosta za dve male vode, bar si uzela četiri. Sad si bila samo dve? Da. Koji si ti konjera? Jedna je bila 130 dinara. Aj, joj! Ukupno je bila 500 dinara. Čuvat će vodu, spavat ću sa njom. Gledaj god skoliko imam lufta. Ja pokazim koliko ima lufta za glavu i odvalim od krovu. Ća ljudi, ovo nije jučerašnji klip. Iako smo dalje na istom mjestu. Jedemo drive-thru. A to je bole umjesto Andreja. Isti Andrej juče vozio. Prije što počneš da jedeš bole. Zapati jedna stvar. U životu postoje dve vrste ljudi. Šta nisam skontao, šta? Zato postoje dve vrste ljudi. Postoje dve vrste ljudi? Da. Dobro. Koji jedu, kako jedu? Šta?
Pa njega... baš dve vrste ljudi imaš u životu. Dobro. Aj, ovo ne može se zagriza. Ja sam grizao, nisam pojela. Ovo planete zagrizite, tako ono ćeš da pregnjuriš cijel bazen, tako možeš da putiš dalje. No, ljudi, zaglavili smo se. Evo, Dario nas gura. Ajde, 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 ajde. Bravo, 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 uspjeli smo, uspjeli smo. E, da smo vozili Toyota Cruiser, ne bi se zaglavili. Čuje, dure. Kaj da je su, kaj da je su? Pas, pas, kaj da je su? Druga, ovo kada mazni kostor, god se prvo reći ovo, imam ideju za brutal trend, imam osjećaj da će biti ono svetski. Kako imaš vodu? Da. Zamisli, ureš ovo i cijela folija se okrene ovako flaša, tako stane. Oh my god, pa to nikad niko nije smislio. Pulja, neko govno sam umazao. Uradiš. To možda ne može. Aj sad. Se uradi ovo, uspeš ovo jedno, uspeš ovo. Kad uspeš ovako i nekad uradiš ovo. I šta onda? Kad uradiš ovo, onda uradiš ovo. Šta mi više, će se probiti ovaj trend? Pa ne, varam. Znaš da bi bilo smiješno? Šta? Da ovaj klip koji sad snijemo u 2010. godini objavimo u 2020. Može Goci. Hlad! Ovo se Goci ne računa kao potez. Ne moš njega da koristiš za pomoć. Opa! I voca vodi za duplo. Da, što je tako intenzivan? Šta vidiš u toj loptici? Opa! Ne! Ne! Goce na prošlom imala 13, sad je vrijeme da se oduži sa hole in one. Jedan udarac, jedna rupa. Iskočilo je! Ako ubaciš sad iz prve, računat ćem ti kada nisi mape pronašio, može? Hlad je sudija, rekao, kaže faul. Hlad, zašto faul? Objasni svoje suđenje. Bunis. Čekaj da provarim, možda loptica nešto je pokvarena. Provarim, sve okej s lopticom. Sve okej s lopticom. Sikul hlad. Ovo je hlad za 2 mjeseca. Znaš koliko je ljubomoran Goc? Jesi ljubomoran hlad? Neće da te gleda. Ja ste si sladak. Ti si ona tipična riba koja onako svog dečka želi da čini ljubomoran da bi se osjećala special. Ovo su u pitanju Keroj. Znaš što najveća fura, znaš da je hlad gledao? U lopticu, brate, boli ga ovo za tebi i za Kira. Ljudi, Goc je uspjela hole in one. Sad i za pokušaj još jednom. Ajoj, jako je bilo blizu. A mislim da možete nam poverujete da je bilo hole in one. Stigli smo do zadnje rupe. Aj, hole in one da opičim god se snima me. Gledaj uči. Uvo sam se za ovo. Oh my god, hole in one, stvarno! Ovo da nije iznadljeno. Wow. To je zadnja namještena da bude laka da se ljudi rade. Sad će ovim kako štira. Hajde, toko razočarovamo život. Aj, bolj. Dobrodošao u klub hole in one-era. Tamo zoomiram tamo na ulaz. Ove rupe naprijed da se ljudi raduju, zašto se ne radujete? Oh my god! Nice.
ispava mi. Dosta. Dogod se zašao zadnju rupu. Koji man, a? 25. Sad ćemo saberemo skor da imamo koji je najbolji. 32, 42, 47, 49, 50. Ovo, danke jedno, ne dam tebi. On ne želi. Vidi, želi. Razočaran život. Koje je razočarenje? Ajde mu na ovo. Update goca. Jeli smo neku čokoladu koja je užasna. A ne, idemo u bioskop, brate. Aha, idemo u bioskop. Gledamo Pinokija. Otka! Jedno, jedan udarac. Opa, 2-0! Opa! 3 udarca, 3 gol. Dario, verovatno i on, pošto ima 2 metra. Bole su skor 6, jednake su, bolima 8. Oh my god, vodi. A, Bole pobedio za 2! Brzo! Round 2! Dario pobeđuje, ljudi, Dario pobeđuje. Propao si, Bole! Trojko, a? Deo! Pitni mene kus. Ti si se skroz uznojio. Ako se još uvek niste subscribe-ovali, ne znam šta čekate, veoma jednostavno kliknite na dugmence i zazvonite zvonce. Wow, upravo ste zapratili najkvalitetniji kanal na Balkanu. Ali to nije sve. Na ovom istom kanalu možete pronaći na stotine klipova. Ovaj savršen kontent gledajte kada god poželite, potpuno besplatno. Zaboravite na dosadu i kažite ćao epskim imovima. Ne morate žuriti jer količine su neograničene. Kjeri ušuk, taj. Hvala, konjem, neši.